Ljudi, ne mogu da verujem da je došao taj dan, a to je da sam dobila svoju prvu porudžbinu za crtanje ili ti art commission. I danas crtamo ovog preslatkog Zozona ili Zoleta i vi ćete da vidite ceo proces, kako to izgleda. Crtanjem sam počela da se bavim pre otprilike godinu dana, nisam ni znala da je to moj poziv ili kako god da ga nazovem, međutim sam vrlo brzo odlučila da je to nešto vredno mog vremena i vredno vežbanja. Mislim da svako može da bude dobar u crtanju samo ako odvoji dovoljno vremena da vežba. Ja sam prvo shvatila da želim da upišem umetnički fakultet, pa sam tek onda počela da crtam. Ja sam toliko uzbuđena da prvi put pretvaram ovaj moj novostečeni, mnogo voljan hobi u zaradu. Jedva čekam da dobijam zadatke od ljudi. Za Zoleta koristimo iPad i Procreate. Sve ovo tako novo za mene. Ja apsolutno nemam pojma kako uopšte izgleda pravi posao umetnika, kako izgleda ispuniti nečija očekivanja. Nadam se da će ovaj prvi rad da mi bude dobar početak. I nadam se da ću za nekoliko godina da se vratim, da pogledam ovaj video, da mi se bude nostalgično i da ću tada imati neki veliki napredak. To je i glavni razlog zbog kog sam odlučila da ovo sve snimam, jer bih voljela da zabeležim taj neki proces od početnika do nekog ko vrlo dobro crta, valjda. Tako da, vidjet ćemo. I počinjemo sa skicom. Što se skice tiče, ne komplikujem ništa preterano, odvajam veće delove sa senkama, odnosno sve delove koji su pod senkom, senčim ih odmah, u smislu velikih površina, kako bi to dobilo sve oblik. Pokušavam da uhvatim karakter onoga što crtam, a to najlakše dobijam tako što odvajam te velike površine prvo. Sam proces skice ne traje ništa preterano dugo, koristim Liquify tool da popravim ako nešto zeznem, u smislu veće oko, manje oko, kriva linija, to sve ispravim i nije mi trebalo više od sat i po vremena za sve 3 kuce. Svaku skicu radim drugom bojom kako bih dobila neku lepu kombinaciju. Ne mislim da je teško crtati kada imate ovako reference bukvalno do slike, jer bez reference to zahteva malo više vremena, ali nije nemoguće. I sa tim crtanjem, da tako kažem, iz glave ćemo se baviti u nekom drugom videu. Gotova skica, vidite ga! Sad prelazimo na bojanje. Ispod celog rada sam stavila watercolor papir, da ceo rad daje utisak kao da sam ga radila na papiru sa vodenim bojama. Tako da sam koristila i četkice u Procreate-u koje bi trebalo da prikazuju taj neki rad vodenih boja. Nisu baš sjajne i moja tehnika nije baš najsjajnija jer ih prvi put koristim, ali mi se baš svidelo, izgleda poprilično realistično. Iskreno, ovo je bio najzanimljiviji i najzabavniji deo jer nije tako težak i sve što zeznete možete da popravite samo boja na boju i boje mogu da se miksuju bukvalno kao i na papiru. Moramo da podesimo moj art setup. Ok, kao što vidite, ovo je neki trenutni proces. Imamo 90% završenog Zozona, 100% završenog Zozona i nekih 70% završenog Zozona. Ovog treba da obojim i na kraju kada njega obojim, svom trojici ćemo da dodajemo detalje. Živo me zanima da li svi oni ljudi što crtaju sede ravno, noge dole, jer ja 90% vremena dok crtam u nekom ovakvom položaju. Treću kucu sam, čini mi se, najbrže uradila, zato što nije bilo puno boja oko njega. Isto kao i sa skiciranjem, prvo odvojimo ove najmračnije površine. Ne znam da li je to dobro ili bi trebalo od najsvetlijih ka najmračnijim. Meni je prosto lakše da tako prvo krenem, zato što ti tamniji delovi odmah daju neki oblik
a ovi svetliji su samo detalji od gore. Ok, prošlo je neko vreme i bacila sam jedan veliki lock-in i završila sam i 3. Zozona. Tako da su uskoro gotovi skroz. Ne znam šta bi mogla još da dodam. Izgledaju jako slatko, jako realistično i mislim da mi je sve ukupno za njih trebalo 7 sati. U duše, u dosta navrata ja otvorim ovako kanvas i otvorim ovako iPad i to mi stoji samo na stolu dok tipa igram igrice. Sada ćemo da pokažemo Zoleta njegovom gazdi. Jesi spreman? Ajde, Ivana, namestili ga jebut. Ne znam šta pre da gledam. Kako ja da gledam oba, brate? Daj meni da Pa gledam smanjit preko će ti pola. se gore. Medije. Meni je Karla isto dobro. malo. Aj sad. Čekaj, nemoj da šalješ, nemoj šalješ. Što? Split screen, komi. 3, 4. Kaže mi da je mnogo velik fajl, čekajte. Koji clickbait. Sva sreća koju mogu da pokažem, vidi ga. Uzbuđenje ga. Svi ukljutali, vrati, baš je bilo onaj moment. Gazda je na sneak peek malo poludeo, rekao poprilično dosta nevaljalih reči, pa ćemo ovdje da ga mutujemo i da vam pokažemo lepu reakciju. Ujebot. Tada! Ujebot. Ovo je stvarno dobro. A, kakav je zazan. Cena ovog rada bila je, molim za bubnjeve prvo, 15 eura. Mušteriji se svidio rad, dobili smo 20. Win-win. Baš juče je krenuo daily upload na mom Instagram profilu i stigla sam do prvih 100 followera. Također, tamo ću kačiti sve reelove, malo više videa nego na YouTube-u, ali možete pogledati. Također sam juče otvorila svoj TikTok i bila bih veoma zahvalna kada bih dobila follow i na Instagramu i na TikToku. Ukoliko imate neke savjete ili ideje šta sljedeće da crtam, slobodno pišite u komentarima.